I gdje ste me ljudi, da ovdje danas igramo na Minecraft serveru koji se zove Capture the Flag. Evo, u toj igri, evo, mislim da piše uputstvo kad uđem, tako da, evo. Ovdje piše uputstvo, tako da prevedite, ako danas piše, prevedite, samo prevedite jednostavno, ako ne znate već. Tako da, ja ću uzeti stvari odavde i krećemo. Ovo što sam dobio, bukvalno kit koji imam, je skoro pa beskoristan, skoro. Ali skoro. Jedno dobro je to što imam samo ne mogu sada pogledam, što imam Iron Helmet, ništa drugo. Tako da mi vodimo sa 1-0, to je super. I hajde da, pošto su zelenu zastavu već zarobili, ići ćemo na, ne znam, mislim da je u Ljubičastu, ne znam, nema ništa normalno, koji. Da, samo meni koči mnogo. Dok mu se čita nećeš proći, nećeš proći. Ubi ga. Ja mislim da je mrtav. Dobro, nisam dobila štetu. I idemo sada. Dobro. Da vidimo, možemo da osvojimo tu zastavu. Šta radi god? Pa neka mu. Što mi je drago što je to radio. Idemo. Ne znam što li su samo koji građani su pravili. Kad ja sam ćemo možda naprave. I idemo koliko ovih plavih nemir, imaš tu možda imamo sad. Ne. Za malo da proćemo. Nije bilo treba reći. Zamalo. Samo malo mi koči, ne vidi se baš. Aha, ovdje ima nekog. Pucaj malo bolje, okej? Malo bolje. Poradi na vještini. Da, samo jedno što nisam nikada uspio, jesam da hodam pravo. Eto. Znači, znao sam. Na mobilnom mnogo teže hodati nego ovako, mislim pravo potek. Idemo fight. Au. Šta je bilo to? Idemo. Znači, stvarno mogu povjerujem kako sam smotan. Okej, jedino je prvom, pošto ne mogu što uradim. Okej, dobro, ne slobu toliko što. Mislim da. Pobedili smo. Osvojili su drugu vunu i pobjeda. Evo se vraćamo, igrat ćemo još jednu igru.
Uvijek mi laga telefon, što ima mnogo ljudi na ovom serveru, stvarno mnogo. Evo ga. I mislim crnuti mog puta i malo stvari da znam. I spremni smo do kraja. Idemo. Navrti spite zašto idemo ovako sa čudnim smerovima, na primjer. Sad ovdje. Što mi ne učitavaju mi se čanka. Ajde, stigni ga. Če se tamo da ga čeka bukvalno 20 minuta. Bitch. Ne! Moram pokvaren što se povukao iza mene. Stvarno pokvaren. Pokvaren si ti. Ne znam šta Golden Freddy pravi odalo. Pravi. A ne. Ne, greška sam pritisnula. Gdje je? Ok, ovo sam pustio. Da mogu budi možda. Već u prošle jape izgubili smo ovo za 100 člana. Ne znam dakle mu pun dajemo da čita, ne samo dakle to. A prvo ćemo mali možda postavimo, ne bili zastavimo, možda dođe neko. On je ovaj dovoljno pametan. O ne. Držite ga, man, ima li ovdje nekog živog? Ti od ispod, vidi se nekog. Ne! Nije valjda to preživo. Nije valjda da je to preživo. Sad preživo znači. Moramo brzo da uklanimo onu zlonu. Ukoliko nije preživo, koliko je stvarno čep. Ok, mislim da je preživo. Ne, možda nije. To je bilo čudno. A ne. Nisu valjda, pobedili su. Pa super, samo nervira me ovo dugo mnogo, ne. Ićemo još jednu borbu, neću da vidimo da li je bio skor. Če je to pozitivan ili negativan. Negativan će biti ako izgubimo sad ovo, pozitivan ako dobijemo. Tako da, nemojte da mi izneverite iz sajta. Nemoj da mi izneverite, ti, nemoj. Znači stvarno, ja ne znam na kojem mjestu bi ja ovo trebalo da postavim. Gdje mi je hrana? Idemo. Zašto se svi skupljate tu? Zašto? Imate li malo mozga te gledaju kanđa? Mislim ako ćete već.
Možda da skupljate, trebali biste ili da napadate ili da se brinite. Ajde, idemo ja i ti Borazeru. Idemo Borazeru. Opet mi dva trofeja. On je gača. Ja ću da krenu napravim zid, tako se pravi oko te baze, pošto mi igrači koji čuvaju bazu ne mogu doći tu, možete to i primetili, tako da ja i ovaj tip očigledno da krenemo napravimo, a ja kad pravim mene to obično niko ne može da prođe. Ok, nisam baš najbolji hoću. Ako su već, ako dolaze rano, onda mislim ne može čak da zid bude besprekoran ili tako nešto. Idemo samo na brzinu da postavimo ovaj zid koji je visok bar 2 bloka, to je najvažnije. On izgleda već počeo da pravi, lepo. Ovaj pravi zid, on pravi drugi i tako će biti još teže doći uopšte do ove zastave. Mislim da će meni njemu uskoro trebati... A, nećeš. Borazeru moj. Nećeš ti meni tako prići. Idemo. Dobro, ja idem sad da uzem još praviti, samo pravi, dobar dečko. Ja ću morati još da uzem još malo drveta, tako da... Ne, moj da pandaš. Dobro, bravo majstor. I ovaj pravi već jako dobar zid, tako da... Mislim da ovdje nećemo izgubiti, mislim da ćemo da lako praviti. Što moj... To, majstor je moj, majstor, majstor.